ovo je naš pacijent Krsto i odlučili smo da snimimo da vidite šta smo kod njega uradili. On trenutno ima privremeni plastični mozg koji je nosio par meseci nakon ugradnje implantata. Ugradili smo mu 6 implantata i ovo je nosio 4 meseca. Znači privremeni plastični mozg. Sada radimo nešto interesantno, a to je definitivni mozg koji će biti ušrafljen, a ne cementiran. Ovo ćemo da mu ušrafimo sad u usta, pa ćemo kroz ove rupice šrafićima da ušrafimo celu ovu konstrukciju. Ovo je metalo-keramički mozg, samo što je ovaj metal unutra 3D printovan i šupalj je i samim tim je mnogo lakše. Ovo je jako interesantno rješenje jer neće biti cementa i samo će se ušrafiti. Sada smo ušrafili sve šrafiće kroz ove ovde rupice i zategnut ćemo ih. Ovaj rad je jako interesantan jer ove šrafiće uvek možemo da skinemo i da popravimo ako treba nešto da se popravi. Nema cementa. To je isto prednost, jako elegantno i fino za rad. Ove rupice ćemo zatvoriti plombama, one će uvijek biti tu i znaćemo gde da možda pristupimo. Znači ovo je rad all on six na šraf, dosta je kompleksniji za rad i nije baš moguće kod svakog izvesti, tako da se to na pregledu i nakon analize 3D ortopana definiše da li je moguće ili nije moguće. I ovo je roze keramik kao kamuflaža.